Evo ih. Jesi gledao daily vlogove, ti se sviđaju? Jesam, baš mi se sviđaju. Sad si mene malo napalio da ja više malo snimam. Od 0 do 1 je baš više, vred. Hey friends! Jeste dobro putovali? Kako je dobro! Osjećam se kao da sam u Americi. Bro. Ovo je to, moj brat preferio više da me gleda klipu nego uživo. Crazy! O, počastili ste pošteno. Na kraju svi jedemo rebro sangri, malo pojem. Daj mi sad omiljenja, kad sam bio klinac, ja sam htio da probam KFC, to sam vidio samo u filmima i nije bilo u Srbiji tada. Mi smo išli u Polandu kad sam bio srednja škola, Kristijan me vode u KFC. Gledaj sad ovo snime Kristijana. What? Zađaš toga? To se čuva još od toga tada. Oh my god. Ovo je maramica s kojom brišeš ruke, dobiješ KFC. I mislim da je vreme da sad otvorim. Čuvam od srednje škole. Mislim da čuva sada. Dobio još bilam. A još mokra? Nije vrete raz. It's all dried up. Ljudi, vam nedostaje diner. Šta kažete, snijemo epizodu, povratak u diner. To bi bilo zanimljivo. Došao čovjek prvi put u našu kuću. Dobro. Disrespect da vam kaže da je bolji gamer od mene. Let's go! Gledaj me. Also explain, Kriste, kako se igra igricava. Snimaj, ovo snimaj njegovu reakciju, snimaj ovu tugu. They got me mad, bro. What's happening, bro? Kako si mi tako zapravo? Bum, krša! Jeste vas dvojica obojica competitive? Jesu. Ja nisam. Prvo se opravno za ovu igricu. Kristijan je 6 mjeseci, 6 sati dnevno igrao tu igricu svaki dan. No shit da će me pobediti. I would you cut her, brat. Inače, Kristijan, osim što je igra samo jednu igricu ceo život, na takmiči se sa mnom u njoj. I inače, muzički producent. Bavi se muzikom i reperi i sve i svašta. Ono je pravio sve pesme koje ste čuli na stuburima. Znači ja sam ljudi snimao film kako se ja bavim muzikom, nikad neće taj film vratno izaći. Ali sad će Kristijan da vidi jedan deo tog filma kad sam ja pokušao da napravim beat i pesmu kao Weekend. Ima smisla samo možda malo previše reverba. Ko neki times, novi time zone. Ovo sam ja kao pravio beat od nule ni iz čega. A šta gaš? To sam random ja ovako uzo, pustio i klikčio note. Travis Scott, here we come, bro. Koliko hiljada lajkova da skupimo da ja i ti izbacimo muzički film? 25.000. 25.000 lajkova i ja i Kristijan pravimo film o muzici. Možda vidiš kakvim mikrofonom snijem voiceover. Ajde. What the fuck? I tako mi je dole kratak mi kao... Šta je ovo? Hlad mi je pojao polo mikrofona. Aj, aj. Ovo je prvi put da neko remiksa u moju pesmu. Vidiš ti kako se sviđa? Brat, dobro je. Samo ne nikak veze s mojim, brat. Mislim da nisi niste instrumente ostavio. Ostavio sam melodiju i sve. Samo si melodiju ostavio. Pa probao sam više, ono znam da voliš Weekenda. Ovo je više bio ponedeljak, brat. Imaš već lyrics? A nisam ni urimao ovo. Kad zatvorim oči ne vidim. Upiškio sam se i zato imam drip. Znaš da je vruće napolju, kad izađeš napolje i vruće je. Nema lubenica i šećera, samo haj. Šta ti to znači? Volio me još ga, haj. Moj Crocs ima rupe da swag možda diše. Ej, bro! Bro! Ovo je Crocs lines. Zašto je tako, dime malo krata? Razmišljao sam.
I mislim da treba bude diss track na Guvucu. Jedna kada ona dođe možda reaguje. Samo od ovog možda napravim pesmu. Toliko si mala. Okej, od toga ću napravim refren. Koliko što imam vremena da napravim diss track, sad zovem Guvucu. Reći da ne žuri. Može, može, to će nam biti dosta. Čekate, je jako divno iznenađenje. Veliko. Mnogo bolje. Znači, snijemo diss track na Gocinu visinu. Moram da kažem da ja volim male ljude. Mislim, volim Gocu. I me je sila to što je ona niska. I Goca nije nesigurna sa svojom visinom, tako da je okej, da je sprdamo i ono. It's just for fun. I onda. Znaš da je vruće napolju, ali ipak pitaš se, kad izađeš napolju i vruće je. Nice. Moram da kažem ljudi da pravanje muzike u stvari nije toliko lako. A nije ni igranje Zelde. Imamo gotov refren, kaže Kristijan. Ono, malo je cringy. Pa bro, šta da ne možeš ti da dođeš neki back vocals da bude malo bolje? Mogu. Pa da provam, još jedan da opevam, čisto samo da provam. Da imam dalje to bolje. Samo problem, nemamo vremena, jedno moram da freestylimo i tekst. Koji ovako nismo imali. Na rollercoasteru je tako fino. Mora pevaš, mora pevaš. Da, da, da. Inu, rapin, inu. Jasno mi, samo ulazim u vibe neki. Okej, okej. Zvim teško mi jako. Goca mene gleda. Plač, ah, fuck sell, oh, ali teško freestyle, ne, ne. Delete, bro. Ne, ne, no, šta radiš? Okay. Delete, sramota me. Where's Guca? We are making this track about her, she left the house. Oh, really? Oh. It was his idea. Guca, to je njegova ideja bila, nije moja. Volim rollercoaster, stvarno ga, volim ja, mnogo. Zovemo Guca, fuck. Idi u shopping. Bravo, idi u shopping, bravo. Aj, ja imam ti čim završim da dolaziš. Ajde, važi. Goco porasti. Ne mogu, brat. Nema šanse. Kako neko ošto može da freestyle, bro? Nemaš ništa, brat. Ne, ima, ima. Cringe, brat. Znači, strofa. Tako, uhvatim nešto dobro i izgubim ga, brat. Ne znam, jako je teško. Tako da, kad gledaš muziku, da znaš da se nešto sviđa ili ne. Ali toliko je teško da napraviš ti nešto se tebi sviđa. Ajde, poslušaj još jednom uđu glavu, čedim uđu glavu, pustiš, ja? Goca voli rollercoaster. Ajma da, kad nema ga. Kad nema da, ja idem metar 62. Na taj rollercoaster, ja idem sam. Ona je metar 62. Ja, ona je metar 62. Sad da ne zborim, brzo pali snimaj. Metar 62. Na, mislim neću bolje od toga. Bro, moj treća sam ubo. Ja idem sam. Ona je metar 62. Sad mora ona tebi da vrati još jedna. Vruće je. Ja ću sad da izmontiram još i spot i onda idemo gostna reakcija. Znači, moram da ti kažem, ovo se je Kristijan smislio. Ne, ne, I had nothing to do with it. Ti misli da ja mogu sam da napravim pesmu. Nema šanse. Goca, molim te, porasti. Sramota me kad šetam ulicom i vidim. Izgleda kao šetam s nekim koji je iz srednje škole. Zna, čudno. Zašto ne možda porasteš? Ili te kupaš toliko štikle, no opet ješ u patikama. Svi volim kad si ti u patikama, ali... Ja ne mogu da nosim reverse štikle, ne mogu da se smanjim. Šta da radim, Gocu? Koliko si mala, reći ma vodiš vaj. Volim me sugar, zero high. Koliko si mala, reći ma vodiš vaj. Volim me sugar, zero high. Porasti, Goco. Možda te reči bole, ne
može da vidiš dugu ako gledaš dole. Vruće na polju, ali ipak pitaš se kad izađeš na polje. Vruće je, volim roller coaster, stvarno grad volim ja novo. Volim roller coaster, stvarno grad volim ja novo. Na taj roller coaster ja idem sam, ona je metar 62. Na taj roller coaster ja idem sam, ona je metar 62. Neko se dala, nema vodeš malo, nemaš jedan, zero high. Šta gaš? Jako dobro, čekaj ga traje. Ne, to je to, sad se fejde. Bro, ovo je jako dobro. Ja nisam ni planirao, ja sam... Jako funny, znači ovo treba izbač na YouTube samo to. Ne znam. Znaš da se nešto prozivati. Malo distrag, daj. Znaš što to znači? Ne moram ja zadam. Da, bukvalno, prvo sam pomislio šta ću ja tebe da nešto kao prozivam. Na taj dole koste... Šta sam ovo, kako se zvam? Sad ugasimo. Već mi je dao instrukcije, sam vam to da pratim, sad će biti u redu. Što ne mogu da izvučem. Možda ne treba skroz. Vesić, ako gledaš ovaj klip, nemoj gledati. Poslao mi je Vesić, snimim lik tutorial. Čovjek namestio osvjetljenje da bi mene snime na video. Pre započinjanja bilo kakve radnje, treba ti zamenski prekidač. Tako da je za klip snimao. Naravno sve radiš u beznaponskom stanju, isključiš glavnu finsku loptu, kineš dole masku. Imaš mi još što sam kod... Čekaj. Znači, skineš masku, ali ne moraš da odvrćeš, ne znaš što si odvrnuo. Ne znaš što sam odvrnuo, ponjel. Neeeeee. Zašto nisam pogledao tutorial? Jednu stvar, čovjek mi snije tutorial, ja ponjel. Ne pogledaš. Ne pogledam ga, bre. Ne mogu izvuć, bre. Vidim. Live tutorial. To, cari. Što ne izas izvuče? Sve moram. Sme ti pa te četiri šapa da odvrneš, ajde. Neka, ajde zvajš te kad odvrnem, potreći. I ne treš da odvrneš, da trebam da odvrnem. Ja sam zavrnuo četiri šapa i opet ću da ih odvrnem, konju je. Ubit ću se s tom, brate. Ja tebe slušam, brate. Razočala sam svoj život. Da? Ne znam zašto ne mogu više da izvučem od ovoga. Kako ne možeš? Pa ne mogu, brate. A, ovo je to pušenski električar radio. Njega moram da odvrnem ili? Možeš da odšefiš ovaj da ti šao. E, iza, a? Tek onda možda izađe. Pa da, pa da. Dobš, dobš, ajde. Ali ja kad ovo odšefim, kako ću vratit tu sledeću nazad? To znači da nijemo toplu vodu. Ja ne mogu, ne mogu ja ovdje rešit. Šta ja tu odšrafljam? Ništa. Znači ovo je više fleksibilne. Kako će da vratim ove kale? Evo, jedan sve će izvadio više. Treba da vratim nazad i nekako ove žice da uguram. Nima šanse, nemaš ništa da se uradi. Ne, znači samo to što ne mogu da izvučem. Od svih žica najcrknije, ova koja je najkraća. Joj! Sad ako nemamo struju. Uspio si? Mislim da će uspjeti. Vesić je ponosan. Vesić, kad vidiš što radim, plakat će. Praviti muziku nije teško, biti majstor je teško. Povlači se što sam rekao. Uspio si? Da. Ajde, stavi sad u plastiku. Oooo, najs. Malo su, gledaj kako su... Malo su krive, ali nema veze. Vidjet ću ovo kad vidim, čovjek će se frapija. Umreće li ga, žal. Moji donji zubi, vrat. Sako nešto eksplodira, vrat. Koja se kada donja žica boje? Crvena. Nema crvene. Oooo, svijetli, najs. Jeeej! Shower, we can have hot water. Samo ja i ti smo u WC, ovo nije sang, nemaš bić na engleskom. Goco, molim te, porasti. Sramota me kad šetam ulicom i vidim. Izgleda kao šetam s nekim koji je iz srednje škole. Izgleda čudno. Zašto ne možda porasteš? Ili te kupaš toliko štikle, no opet još u patikama. Sjela mi kad si ti u patikama, ali... Ja ne mogu da nosim vrlo sa štikle, ne mogu da se smanjim. Šta da radim, Gocu? Koliko si mala, reći ma vodiš faj, volim me sugar, zero high. Koliko si mala, reći ma vodiš faj, volim me sugar, zero high.
gloco, možda te reči bole. Ne može da vidiš dugu, ako gledaš dole. Prvo će napolju, ali ipak pitaš se, kad izađeš napolje, vruće je. Volim rollercoaster, stvarno ga volim ja. Novo, volim rollercoaster, stvarno ga volim ja. Novo, na taj rollercoaster ja idem sam. Ona je metar 62. Na taj rollercoaster ja idem sam. Ona je metar 62. Koliko si mala, rečima vodiš val.